Pomaže Bog svima. Ja se zahvaljujem na pozivu. Naravno da je bila i moja dužnost i velika čast da večeras budem sa vama, da proslavimo slavu opštinskog odbora Dveri u Sremskoj Mitrovici. Zaista je velika radost kad vi tu vidite svoje saborce koje ste viđali pre 5 godina kad smo počinjali, i to je velika stvar. Nama mnogo znači svaki novi, svaka nova snaga, razume se, ali i to što smo ostali na okupu posle svih iskušenja koje su za nama, za mene je posebno velika radost. Zahvaljujem se svima koji su svojim glasom omogućili da, eto, baš ja kao žena zastupam Srpski pokret Dveri i moram da kažem i običan narod u našoj skupštini. Eto, čak i moja Inđija nije imala cenzus, ja to moram ovdje da priznam, i nismo prešli 3,5, nešto malo jače procenta glasova Dveri. Međutim, eto, naši nesebični saborci u Mitrovici su čak bili jači u borbi za Republiku nego za sebe same. Ja uopšte ne sumnjam da će sledeći put višestruko da im se uzvrati taj trud zapravo svima nama. Dveri imaju svoju autentičnu priču, zapravo rešenja koja nudimo, u koja verujemo, i zbog toga je vrlo važno da imamo svoje predstavnike kako u Republici, a tako i u svim mogućim gradovima i opštinama. Sad, što se tiče konkretno našeg rada u parlamentu, zapravo, kako mi više volimo da kažemo, Narodnoj skupštini Republike Srbije, neću se mnogo žaliti. Za nas je pre svega važno što smo mi u tu skupštinu ušli, pored svih onih iskušenja, i dan danas nam Srpska napredna stranka spočitava da nas je tu ugurao američki ambasador, iako oni ne žele da prihvate naš zahtev da se napravi anketni odbor koji bi onda u sve činjenice tih dešavanja tih dana utvrdio. Dakle, vrlo je važno oblatiti Dveri i svakog pojedinca Dveri, ali kad treba da se čuje kontraargument, kad treba da se da istina, onda nas isključuju na mikrofone. Mi inače imamo izuzetno malo vremena, možda ćete se zapitati zašto se mi više ne javljamo, nismo izvukli svoj maksimum. Ono što nas sleduje po broju glasova koji smo osvojili jeste 20 minuta za vođu šefa poslaničke grupe Boška Obradovića i 8,5 minuta za ostalih 6 narodnih poslanika. To je za svaku raspravu tako, da bi skratili dodatno vreme, oni najrazličitije moguće tačke dnevnog reda strpaju u jednu. Evo, na poslednjoj sednici 27 potpuno različitih tačaka bilo je svrstano u jednu jedinu, pa smo mi imali naših 28,5 minuta. Mi smo to naravno uspeli posle kroz raspravu u pojedinostima da proširimo. Sednica koja je trajala od 2 sata popodne pa do ujutru do pola 9, čitavih 19 sati, bila je poslednja u jesenjem zasedanju i za nas je bila vrlo važna. Dveri su tu stvarno rekla sve što su imale ove vladajućoj većini i dosta toga će još biti emitovano na Facebook stranici. Nažalost, sad zasedanja nema, tako da je to veliki hendikep za nas u ovoj predsjedničkoj kampanji koja nam predstoji, ali oni su na sve to i računali. Što se tiče poslanika Dveri, mi smo vam svima na raspolaganju. Ja sam sigurna da se nikom nije dogodilo da se obratio nekom od poslanika da nije dobio odgovor. Sve, to smo već više puta, ali nije na odmet da i ja naglasim, svako pitanje vezano za grad, za gradske vlasti ili bilo koju instituciju u državi, mi kao narodni poslanici možemo da postavimo i dužni su da nam odgovore najkasnije u roku 30 dana. Prema tome, mnogo je sitnih nekih aktivnosti koje se i ne primete u našem radu i tu smo vam zaista na raspolaganju, jer moramo da udružimo snage. Opet se vraćam na to da je meni lično zaista velika čast i blagodet što sam posle svih onih borbi tokom 5 godina baš ja ta koja je tamo stala ispred
svih tih naprednjaka i meni je to čast. Nema straha, nema uzmicanja i kad znate šta imate iza sebe i za šta se borite i da pričate istinu, stvarno je prilično lako i na ponos. Hvala vam još jednom svima, ja sam na raspolaganju, prenosim pozdrave i predsjednika Srpskog pokreta Dveri Boška Obradovića, on je juče zvanično počeo svoju kampanju, sasvim sigurno će i više puta dolaziti tokom kampanje u Sremsku Mitrovicu, pa se družimo još. Hvala vam mnogo.